Take shot. A da, e to nisi teo i ne jedi govna da gledaš. Teo sam baš to. Ma što lažeš? Pa ti nisi ja, brate, si normalan. Veriš ti šta su udarci? Sad je trebala zelena u duđe devetka. No. Da sad ovo. I gaj bjelo, gaj bjelo. Če te udarim, ovo lažiš da si teo. Ovo sam teo. Ma, a ovo duđe vam. Mrš lažovu. Da sam. Evo, partija. Rođena Isus. Partija. Isus. Jesus Christ, te grobavi. Puši dupe da si ovo ubacio koja ja sad malo pre ovu. Pojeo bi se te, bro. Ništa ne diraj. Daj, mogu staviti dio. Promažio je tri puta, a gađao je. Oj, Bože, ovo je prejako. Šta sad? Pa ulazi vam. Ja to obožavam. Sad ću dođem. Idem da piškim. Da ne slušaju slučajno kako šu. Zamislio sad lajva. Čujete samo ono... Pa onda ono... Kako ste, chat?